Isto tako držiš zube? Pa zato što bojim se sad kad pomeri sve da ispadne, pa ću pažljivo. Ajde. Ćao ljudi, u današnjem klipu obrađujemo igru Ark Nova. Da li nas ošto te pitam ili samo da ja nešto kažem ili da te pitam šta misliš? O čemu, o igri ili o kutiji? O kutiji, o igri, lako na prvi pogled. Kutija mi se ne sviđa. Stvarno? Da. Tačno znam prvi put kad sam ugledala igru i neko je ko rekao kao Ark Nova, full, vamo, tamo. Ja gledam kao, bože, kao očaj kutija. Stvarno, meni je okej kutija. Meni se ne sviđa. Mislim takav osjećaj ovaj. Meni je bilo okej kutija. Na osnovu kutije, u odnosu na druge igre, nikad je ne bi kupila. Stvarno? Da. Ajde, prilike, da vidimo kako izgleda postavka. Inače, ima svašta ovoj kutiji. Što se, ima i što se ne dobije u originalu. Zašto sam ja štampao? Štampao sam, ali nisam stigao da ofarbam sve pre ovog snimanja, nažalost. Štampao sam ovako ovaj kao male paviljone, vidite? To inače nemamo u originalnoj verziji. I odradio sam ovako da svaki igrač dobije. E kao kutijicu. Kutijicu, ima sve njegove stvari koje mu trebaju su tu kutiji. E to baš iskreno. O bojama. Znači, i dobro dođe ovoj igri. Zato što da postavka onako zna biti malo naporna, pogotovo prvi par puta, i onda ako imate sve ovako lijepo sortirano, kao što sam ja to odradio, i bukvalno mi sve sortirano. I karte, znači, kojih ima puno jako. Pre nego što krenemo, moram da kažem da ovu famoznu igru možete nabaviti na Konfluxu. Imate i u srpskoj i engleskoj verziji, tako da ako ćete ići na nastavak i to, onda možda bolje engleska, ili ako više volite, ako nažalost imate ljudi koji ne znaju engleski, onda naravno morate kupiti srpsku verziju. Iz istog razloga smo mi kupili zato što naši roditelji ne znaju i onda, ja, puno tekstima. Ajmo na pitanje. Znači, da govorim na prvo pitanje, kome bi preporučio ovu igru? Može? 3, 4, sad. Hoćemo opet početi da pišem sve isto, a? Ljudima koji malo ozbiljnije igraju, a ja sam napisao ni za početnike. Mi pišemo isto stvar, samo obrnuto. Ajde, kažem. U suštini, igra je komplikovana. Mislim, teža igra. Kako da kažem, treba ti neko da te nauči ili ako sam učiš onako, ja mislim da treba malo više vremena. Traje 4 sata i to je po mojom mišljenju najveća mana ove igre. I onda mislim da ko baš voli da igra, ko ima ekipu. Znači, bitno je da imate nekoga s kim ćete ovo igrati. Ne znam kako da objasnim, ali odlična igra. E sad, ja nešto kažem, ja sam pisao nije za početnike, znači stvarno nije za početnike i bilo je u komentarima, Saki, samo obrađujete igre za početnike. E pa i to će se promeni, bit će malo sad igara koje nisu za početnike. Tako da ovo definitivno je jedna od tih igara. Drugo sam napisao Marsovci, znači ljudi koji vole da igraju Mars, koji vole da igraju deck building igre, ovo je, kao što vidite, ne znam da li ima više kartice nego u Marsu, u našem sigurno nemam zašto mi imamo one sve ekspanzije, ali mrtva trka, znači ima dosta kartica. I napisao sam deck builderi. Znači ljudi koji vole generalno te deck building igre, mislim će mi se onda se svidi. S tim da ja još uvijek nemam tačno osjećaj da li mi je oboje od Marsa ili ne. Mislim da ga nismo dovoljno igrali, ali mislim da mi je svakako Mars i dalje na prvom mjestu. Za sad da nije, ali problem je igra traje dosta dugo i onda to malo nekad odbija, jer mi uglavnom uveć igramo društvene igre. Neko je umucak bi ovo trebalo onako subotom prije podne sesti igrati. Pa da, ali nisam siguran da jako puno ljudi ovdje subotom ujutru može igrati društvene igre. A ni mi baš. Jako rekao kad. Ja ste jedno s tvojima možda. Ali pa, tvoja mama isto radi. Isto je problem subotom, je problem. Znači, nedeljom možda, nedeljom moći se ljudi odmaraju. Da. Tako da uglavnom, malo je zeznutije. Te čim se igra duže igra, odmah odbija ljudi. Pa malo da odbija, tako da kažem zbog toga, mada problem je trebali bi ovo da igramo više. I onda malo da uđemo u rutinu i onda bi sigurno i ubrzali. Najbolja stvar vezana za ovu igru. 3, 4, sad. Moram kažem da uvijek okreš ovo pre mene. Skonto sam u montaži, uvijek okreš pre mene. A to je problem? Ja kažem, pa nije, ali ja kažem ono 3, 4, ono već okrenula kao, ii, vidite šta sam napisala. Ajde, šti prvo? Pa ja sam sad jako zanimljiva, ima mnogo elemenata, ima više stvari koje se jure u igri, tako da kažem, više ciljeva. Onako mislim da se može igrati mnogo puta i da je svaki put drugačija. I nije taj faktor sreće toliko onako kao, ne znam, bacila sam kosticu i to je to. Onako ima tu da se razmišlja, da se razvija, to mi se dopada. Ja sam pisao lep miks. U smislu da su solidno spojili sve ove mehanike koje se pojavljaju u igri. Znači, deck building je dosta lepo odrađen. Deo sa kartama, kako igrate akcije, je meni zanimljiv, ali mi neku ruku nije nešto najluđe osmišljeno. Znači, to je standardan sistem. Postoji i u drugim igrama, mislim, vidjelo sam, znači imate od 1 do 5 akcije i u principu na kom nivou je vam je ta karta trenutno,
te jačine tu kartu možete odigrati. Znači, recimo, ako gradite na 1, možete sagraditi samo jednu stvar od jednog polja, ako na 5, onda 5 polja. Znači, u principu kao daje vam jačinu te akcije i onda vi u suštini želite da pomerate da iskoriste što više možete, to je da uvijek igrate akciju 5 ili 4. To bi bilo idealno, samo što to baš nije cilj, neće vam baš uvijek se tako lepo složiti, ali znači treba postoji neka strategija za to ciljanje. To mi se recimo sviđa, ta kombinacija, kombinacija svako ima svoju tabu da slaže, tako da, ali opet mi kažem, tu mi je malo opet, ali ajde to ću pričati šta je loše. Dobro mi je, znači, miks. Miks mi je dobar, eto, to bih rekao. Lepo su odradili miks i mislim da je to zanimljivo. Šta je loše u ovoj igri? 4, sad. Što ste napisali? Napisao sam malo je soliter. Ja sam napisala traje 4 sata. A, ti si to ispominjala nešto. Ja sam to spomenula, to je zaista dugo. Mada, šta ja znam, meni dosta brzo prođu igranju ove igre, ne mogu da kažem. Znači, potrebne su stvarno udobne stolice da se ovo igra. Jer u drugoj opciji bude baš teško sedeti 4 sata i to mi je najveća mana ove igre. A recimo, spomenem pošto smo će obrađivali Evacuation. Aha. To je isto igra koja se igra 3,5 4 sata i ti si u fazonu kao nećeš da igraš, kao ono dugo traje, a ovo ćeš da igraš. Evacuation. Jel ti tema kao bolja ovdje, šta? Jeste, zanimljivije mi je i zanimljivije što iskreno igra mi je bolja od Evacuationa. I to značajno bolje. Ali dosta su slične, sad, možeš priznati. Nije baš tako, pričam sad realno. Ajde. Znači, ovdje imaš te kaveze u koje ti smještaš životinje, na primjer. Pa i tamo onda imaš, kavez ti stavljaš kućicu u kojoj stavljaš ljude. Isti mehanizam. Pa da, tamo imaš to prevoženje, ne znam kako, meni ta igra nije mi legla. Ova igra mi je zanimljivija, ove kartice su mi isto jako zanimljive, pa onda imaš te neke kartice kao, to su te sivkaste, jel da, plave ili koje su ti kao, daju ti nešto zanimljivo svaki put. Nemam pojma, meni je bolje igra od Evacuationa. Okej, okay, samo sam pitao, čisto sam teo da uporadimo malo. Ja sam napisao malo je soliter, šta to znači? Pa to znači da u nekim momentima, lupit ću nekih sat vremena ono u partiji, imam osjećaj da uopšte ne igram s drugim ljudima, nego da igram sam. U smislu, ja tu nešto okrećem neke akcije, te akcije radim, konkretno popunjavam moj zoo vrt i sve što može neki igrač da uradi jeste da uzme nešto pre mene, ali to nije kritično, ja to mogu uzeti u sljedećem krugu, pa mi nešto nije posebno ovaj pobegao, jer ga ja opet mogu stići. Stvari koje možda pokupiš ovdje kad spomenuš na ovom na gornjem bodovanju također nisu nešto revolucionarne, dobre su stvari, ali možeš naći na drugom mjestu, nije jako teško da se nađu. I opet, jedini konflikt koji nastaje u cijeloj igri jeste kad uzmeš neku životinju koja može ona ima davljenje i kako zove ono drugo? Otrov. Da, davljenje i otrov. To su tokeni koje staviš na prvu ili na posljednju akciju i onda mora da je platiš, da li dinar ili dva. Opet kažem, dobro, ni taj dinar ili dva nije nešto jako strašno puno para. Drugo, te pare plaćaš u banku, jel? Znači ne plaćaš ovome čovjeku koji ti stavio davljenje, nego plaćaš u banku. Tu ja nešto, neki poseban konflikt ne vidim, a to sam teo da spomenem zbog tebe, jer ti si kao čovjek koji voli da ratuje, a ovdje nešto se baš ratovalo nije. Pa, okej, da, volim ja malo i da se, kako da kažem, da postoji taj element ratovanja daleko toga. Od meni ova igra prija, dopada mi se. Ima to nekih elementa, naprijed ova pauza, to svi zajedno vučemo gore. I to, na primjer, ti ako imaš neki plan, neko ti dotera pauzu, ima tu nekih momenta gde... Ima, ali ništa jako strašno. I utiču drugi on dotera, on ti dotera pauzu, dobit će jedan plusić ovaj. Nije sa kao, on tebe nešto uništio. Možda ima neki plan s nekim potezima. Svako ga možeš raditi u sljedećem krugu, odmah će dođe na tebe. Nije ti ništa on omeo tvoju akciju. Pa nije. Ali... Čak što više imaš veći izbor. Pa, u suštini, znaš kako, donekle si upravo donekle nisi, zato što ti jeste omeo donekle, jer se odavde onda sklanjaju ove stvari i dopunjavaju. I onda ti ako hoćeš da dođeš ovde, a hoćeš da dođeš sa četvorkom, a na dvojici si, ti si već imao neki plan kako će to ići, teo si možda ti da pomeriš tu pauzu, da prvi tu spraviš. Dobro, ali to je minimalno. Dobro, pa, kako da kažem, utiče donekle, ne možeš reći kao da nema veze. Ali donekle i soliter. Jeste. I dosta vremena ćeš provesti kao ono da slažiš nešto i kao, ne znam, mene to malo nako kuće. Tvoja ocena 1 do 10. Može? 3, 4, sad. Joj, izvinjavam se, sam malo mi ovdje. Toliko dobra igra, a toliko loša ocena na ocenu. Da čujem to, komentar. To je pa, pa to je po ovoj tvoje skali. Znači moja skala je problem. Pa problem. Ajde. Evo, dala sam za temu 10, to što realno jesi 10, to su životinje sa kontinenta, zoo vrt. Tema 100% pogođena. Dobro. Eto. Aha, da dalje idem, jel da? Pa ja sam isto napisao 10, pa da sada ne ponavljam. Estetika 7, zašto? Zato što ovaj igra ima mnogo elemenata
i realno mogla bi biti lepša. Nisu da ovo nešto kao vuh, oborilo me s nogu. Znači, bilo je tu prostora da ovo lepše gleda. Ove, na primjer, tablice su dosta onako tanke, na primjer, mogle bi biti od kartona. Šta ja znam, mislim da ovo igri ima prostora da to bude bolje. I sama postavka je malo naporna. Znači, tebi treba vremena, mi sad imamo... A to ti je za dužinu? Pa to mi je, kako da kažem, kao za estetiku, zato što problem je nema, mislim, ako nemate ove đavole, kako se ovo zove? Pa nemam pojma, plastične neke, to se ja pravim. Onda to još više vremena treba se to sve onako rasporediti, zbog toga sam dala eto sedmicu. Ja sam dao 10 zato što meni se svidjelo. Hoću da kažem, jako puno vremena je uloženo i truda u ovu igru da se napravi iz aspekta vizualnog. Znači, jako puno stvari se pazilo, jako puno ovih ikonica ima i ikonice su dosta, kako se to kaže, samoobjašnjive. To srpska, to je baš nije srpska reč. Znači, bukvalno ti kad vidiš ono već ti je jasno što se dešava. Znači, treba nešto posebno da se razmišljaš kao koja ikonica šta znači, dok ima neki igara gde je to baš onako kritično. Dakle, u smislu, dizajn... praktičnosti je brutalan, dizajn ovako je okej, okay. Znači nije neki najluđi koji sam vidio, ali stvarno dobar u smislu da, opet kažem, jako je sve lepo naznačeno, slike su, lepe su slike, stvarno, znači nije nacrtano, nego su stvarno slike životinja i jako puno ima sličnosti u smislu šta te životinje zapravo rade in real life i šta rade u igri i mislim da je pogođeno donekle. Ja bi dao 10, pošto ja iskreno nisam vidio nešto mnogo boljih igara, nema mnogo igara koji imaju lepšu. Dobro, ja možda kao žena malo više gledam kao tu estetiku, kao da se meni dopada, eto, možda tu nisam bila fair, ajde. Ovaj, stvarno jeste dobro obrazano na karticama ti oznake i sve to, nemam nijednu primetku. U principu, ja kad gledam, ja najviše gledam neku praktičnost u ovim igrama, jer meni to neko najbitnije. Nije meni toliko bitno, to bude jako, jako lepo. U smislu, bitno mi je naravno da bude lepo, ali kažem opet, okej mi je i da bude lepo, onako okej, a da je praktičnost stvarno nekom nivou, da kažem ono, boli glava. Dužina? Ja sam dala dvojku, e sad, ja mini ne igram od duže igre od ove. Mislim, ja znam da ima ekipe koja igra onaj Gloomhaven, kako zove, Frosthaven i tako te varijante ima ko to onako igra danima i šta ja znam. Ima i Twilight, ovo je nije Twilight nego kako se zove. Jeste Twilight. Twilight? Twilight Imperium, nešto znam da su me zvali da igram, ali pitao sam kao fazon, je li to ona igra što traje ceo dan? Pa nije ceo dan, od 10 do 13 sati, 8 ako se jako dobro. Samo igrajte. Tako da u tom smislu ovaj tipa najduža igra koju mi igramo. Zato sam dala dvojku, eto, ali... Dobro, ja sam dao trojku, ali otprilike isto. Mislim da je jedina duža igra koju smo igrali taj Evacuation iz razloga što je po meni komplikovanije od ove igre. Znači, treba još više da skontaš. Tipa, ono, čak i nama koji igramo igre, a da ubaciš nekoga koji je nov, pošto recimo, mi smo to igrali sa, pa aj mamu, sam još mama i skontao dosta brzo, recimo, tetka koja je negdje toliko igre s nama igrala jednu partiju, baš se žena pogubila, baš je bilo ono, gomilu stvari kao fazonu, šta sada radim? Tako da nije baš, ali ovo je okej, malo lakše, ajde. Onda težina, ja sam dao 4, zato što je dosta jako lepo se tu vidi kao, kad se nešto desi, šta dobiješ, sve je jako lijepo naznačeno, tako da u suštini ako igra, ako je to osoba koja inače igra društvene igre, malo teže, skontat će ovo. Znači nije sad ono, kao, a opet nije se neka igra onako kao... Tako, da se razumemo, ako ste igrali Evacuation, znate pravila, igrali ste Mars, znate pravila, onda će vam ovo biti 15 minuta naučiti, možda i manje. Mislim, ako ima neko da vas nauči. Ba da, ali generalno neki YouTube klipi, skontat ćete. Težina 3, dobro, učestalost 4, generalno šta ti je napisala 3? 3, zato što nismo sad mnogo igrali, do duše nemamo je ni dugo, ne igramo, ja sam nešto često, eto tako. Pa baš rekli smo zbog čega. Mada, znači, igra nam se, ali generalno, evo, tele smo baš jučer da igramo, i bili smo ćemo igrati, ajde, mama nešto mora otići, ne znam gde, i kad se vrati nas, bilo 8, hoće početi 8, da završimo do ponoći, dok ne postavimo, aj bolje ne. Jedno smo odigrali 3 druge igre za 2 sata, 3 otišli kući spavati, tako da ono. I što da kažem, inače je problem kod nas, mi jako puno igara učimo, mi smo onako, nismo mi dugo u ovom svetu i mi sad, ne mogu reći, mi kad smo Mars dobili, mi smo igrali svako večer. Mi sad malo te ne svako večer drugu igru igramo. Tako da, no. Što se tiče učestalosti, nismo toliko merodavni. Merodavni, jes. Tako je, ali ako vam se bude svidjelo, verujem da ćete igrati. E sad, strategija 10, sam napisao. Nisam dovoljno dugo igrala igru da bi imala strategiju i onda sam dala kao nešto, jer otprilike ja idem kako mi šta dolazi, igra me vodi, nemam sad, na primjer u Marsu ja kad dobijem prvi dek, ja već otprilike znam šta ću. Znam, ali odigrali smo 100 partija. Tako da, ono, nisam mogla da kažem 10 da je strategija, nego sam dala onako 8, to mi je neko nešto onako kao visoka ocena, šta znam. Ja sam dao 10 jer stvarno treba se pazi prvo na popunjanje Zoološkog vrta,
gde ćeš ove stvari da otključavaš, znači partnerstvo sa drugim kontinentima, koje ćeš ove institute da gradiš, bukvalno svaka stvar, svaku kosticu koju skloniš inkom koja ti daje, jako puno stvari mora da paziš. Yes. Stvarno jako puno mora stvari. Znači koje ćeš karte da upgradeš prvo, šta ćeš tom, s njom da kad si upgradeo, koje su tvoje akcije, gde si je stavio, koje si životinje odigrao? Koliki kave pa ćeš da sagradiš? Koliki kave ćeš sagradiš, gde ćeš da ga staviš, da li imaš dovoljno mesta, da će on biti pored vode, da bi mogao da staviš ove kakve vodozemce, da li će biti pored stena, komuš kakve gmizace, zmije koje mora biti pored stena. Jako puno stvari mora se paziti. I da se gleda na oblik mape i čuda. Opet te životinje koje odigravaš da one budu, da skupiš, ne znam, da odradiš misije, onda lupiću, ako skupljaš novac za neke veće životinje, tipa za slona, pa treba ti kavez od pet polja. Ne možeš ti pet polja da uglaviš skoro nigde, ono. Ako si već krenuo da ga gradiš oko svašta za pare, šta je znam, onda nemaš dovoljno velik prostor za slona. A slon ti je dobar, jer ti donosi prvo puno poena, pomera ti na zelenom ovom za bodovanje i također ti donosi mogućnost da pogledaš još jednu endgame bonus karticu, što je po meni wow. Mislim, ima samo takve četiri karte, dva slona koja daju to i dva nosorova koje daju iz odbačenog. Znači imaš odbačen dek i imaš dve karte, ako si u četvrlo, imaš dve karte koje nisu izvučene, to su za dva slona, i četiri karte koje će se baciti od igrača koje ti još možeš jedno pogledaš ako imaš jedan od dva nosoroga. Tako da mislim su to moćne karte, a opet kažem, nisam se jako oduvao s tim mehanizmom slaganja. Znači deck building mi je tu malo loši, a ja baš volim deck building, to je onako malo. Moja ocena 6.6, mislim da je generalna ocena mala. I ja isto, mislim dala bi ovoj igri 7.5, možda 7.5, i 8. 7.5, 8 bi ja dala, definitivno. To je bila neka ono, realna ocena, ali po ovom bodu 6.6, čisto da skontate otprilike kako to izgleda. Mislim, ako ste ozbiljni igrač, ukoliko nemate Arachnovu u kolekciji, ja bih to toplo preporučila. Mislim da to stvarno će biti neki klasik u narednih nekoliko godina koji će biti jako popularan. Ja čak nisam znala, ja sam se znala, ovo je nova igra. No, ja sam mislila da ovo kao postoji, da to se igra, da... Međutim, opravdano... Pa, ajde, okej, okay, relativno nova. Također sad ovu verziju, ako budete uzimali na srpskom, onda je ovo reprint verzija gde je malo razlika u bodovanju, nešto... Kao da bi ljudima bilo lakše, pošto su ljudi uglavnom bili u minusu, onda su bili onom fazonu kao ono, ubiću se, igram 4 sata, onda sam u minusu, kao ono, očajan sam. Sada je malo bodovanje, malo bolje odrađeno, u smislu nije nešto velika razlika, ali kao bar se u plusu, negdje se u minus. Tako da ono, koliko god da se stvari, kao dobro je naš, ono kao igra se 4 sata, ali dobro, stvario sam preko 100 poena, kao ja sam zadovoljan. Da li bi je ostavila u kolekciji? Ajmo, 3, 4, sad! Pa... Ovo smo očekivali, jel da? Da. Očekivali. Danas treba da obrazložimo, pa igra, ono što je rekla Naca, ja verujem da će ući u neke ozbiljne... Što kažeš kao klasici u društvenim igrama, pa, kao u knjigama? Dobro, klosak, da, mislim, kažu se klasici, ali mislim da to sad još rano govori o tome da li će postati klasik. U smislu, ja moram da vam kažem da igre posle tamo recimo 2016. To što sam ja otprilike skonto što ja uzimam ove igara što sam igrao. Znači tamo posle 2016. su postale stvarno next level. Ne kažem, ima igara koji su išli pre i koje su stvarno dobre igre. Ali hoću kažem, ove nove igre, sad ih tako prave da iako su komplikovane, budu lake. Ne znam da sam to baš dobro objasnio. Da. Kao, trude se da bude komplikovano, da bude svima zanimljivo, a opet kao da ne bude jako teško, jer ljudi ne odigraju jako teške igre, ono smara ih. Pa, realno, ako nisi u fullu kao skoncentrisan, ako nisi svež, kako to da kažem, ako si cijel dan radio ili nešto, to je bio teško da se jako fokusiraš na igru. Da se razumemo. Jeste. Aj, dobro, kad ti se uigraš u nešto, lakše ti. Kapiram ja da ljudi ono kao posle napornog dana nisu u fazonu, aj sad da, brate, razmišljam, da ne znam koliko. Meni, znači, kod ove igre je problem to što taj napredak nije malo sporiji. I onda u jednom momentu, i onda kad bi taman sve, kad si nešto malo loječe, kad bi taman se uradio, onda je kraj igre. I to je onako malo bedak, to je malo ubija, ali ništa, obrađivat ćemo uskoro i Mars, onda ćete vidjeti naše komentare na Mars. Svako popunim 10. Ocenu 10. Ali dobro, neće da vam ništa da vam spojlem. Tako da ljudi, nemojte zaboraviti da ovu igru možete nabaviti na Konfluxu. I srpska i engleska verzija, šta više volite. A mi se vidimo uskoro u novom klipu. Ćao! Ćao.